A dečko? Koji dečko? Tvoj. Nemam ga. Nemaš dečka? Nemam Pa zbog čega? ga. Umiljata, mlada, Reci to u kameru, lepa, da. uspešna, sve imaš. Zašto? Kako? Ja se momci boje tebe. Pokušala sam da istražim, da dobijem feedback, Ja znaš u da čemu je pitam. problem? Jesi našla uopšte? Da. Nije meni problem, ja uvek imam isti problem sa muškarcima i pre nego što sam bila javna ličnost. Moj najveći problem je to što, kako oni kažu, prikupila sam, znači, od pre i sada, isti su odgovori, da ne znam da iskazujem svoje osjećanja. Ali ja zaista sam i romantična i nežna. Ja ne znam šta druge devojke rade kad ja ne iskazujem svoje osjećanja, tako da, eto, to je problem. Uvek bio i do dan danas. Znači, uopšte nije problem da li sam uspešna, neuspešna, da li sam javna ličnost ili ne, da li sam visoka, niska, lepa, ružna, starija, mlađa. Ništa nije problem. Problem je, znači, uvek sam dobila isti odgovor da nisam dovoljno umiljata. Jel se zbog toga Ka, šta god plašiš? to značilo. Ali doći će muškarac koji će E, to shvatiti. sam te da pitam. Jel se nekad plašiš da ćeš ostati možda sama za uvek? Ne. Jel Kako ti se pogleda nekad... si mene, Da... kako lažeš? Pa ne, bilo mi je jako teško kada sam, posle razvoda, da se naviknem da budem, pošto sam vrlo impresivna osoba, da budem ponovo sama, a pre toga sam bila sama. I onda sam se udala i onda nisam bila sama, bila sam non-stop single. Pa onda, kad sam zarazila, ponovo sam morala, kod mene su ili crno ili belo, tranzicije ogromne. I sad sam se ponovo navikla da budem sama. I tako lutam kroz onaj moj stan, tako po noći, tako ustanem i oko razmišljam, kao neki duh sam po stanu. Sad bi mi bilo teško opet da se naviknem pored nekoga. Znači, moram da budem zaista, zaista jako, jako Ti zaljubljena.      װ     װ     װ     װ     װ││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